Dobrodošli u Pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Jednom je rekla, džabe mi režete krila, ja imam metlu. Nije mudra, ali jeste hrabra. Sa 19 godina napustila je rodni dom i krenula na turbulentan životni put. Ona je 20. vešto zgazila. Kroz njenu karijeru pratile su je razne spekulacije, praveći od nje i ono što možda ona i nije. Vetrenjače nisu imale milosti prema njoj. Ona je žena koja nije trpela ujede vukova. Jednom je rekla, više ne čekam sutra i ne čuvam haljine za specijalne prilike. Živim za danas, za tren. Jer od te noći znam da sutra možda i ne postoji. Rekla je jednom moja gošća. U jednom trenutku javnost je imala oštro pitanje za nju. Šta nam uradi ženo? Ti nisi normalna. Preko puta mene, Milena Ćeranić. Milena, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Mogu ti reći da mi se jako sviđa kod tebe u studiju, kod vas u studiju. Veliko ti hvala. Dobar dan. Dobroveče tebi, dobroveče svim dragim gledalcima Hype televizije. Ja se nadam da ćemo se makar upola lepo družiti kao što si imao u najavu. Zaista jako dobro. Onako si pretreso od početka do kraja sve po malkice. Pa kada sam se spremao za emisiju, boga mi... Dobro si se spremio, ja ću da ti kažem. Ozbiljno si se dobro spremio i želim da te pohvalim za razliku od nekih tvojih kolega koji rade intervju i tako dalje. Boga mi, ozbiljno si spreman. Veliko ti hvala, to mi znači. Si dobra? Jesam. Jel ti znače najave u suštini ovako? Pa znaš šta, normalno da ti znači najava, to je negde neki trenutak uvažavanja gosta. To je kao kada ti dođe gost u kuću, a ti ga ne ponudiš makar čašom vode. To bukvalno na to liči. I onda, mada navikla sam se na sve i svašta. U suštini nikad nije bilo ovako direktno neke ružne najave, ali bilo je ofrlje možda onako, da tako kažem. I kada te predstave ofrlje, da li se ti u emisiji iščupaš iz te ofrljenosti? Pa ne, nemam problem. Pa što ja da imam problem sa tim? Neka oni imaju problem sa tim, onda se radi o njihovoj neprofesionalnosti, da tako kažem. Ja sam profesionalac veliki, ja odgovaram na sva pitanja. Sad, da li će tebi da se svida odgovori ili gledalcima? I to je pitanje, ali držim se toga. Ti se vodiš time da mogu sve da te pitaju, a da li ćeš da odgovoriš na koji način, to je već do tebe, ali tako? Da, pa naravno. Pa mislim da je potpuno... Šta, sve do nekih granica pristojnosti. Ja zaista mislim da treba da postoji granica pristojnosti bez obzira što se vi bavite žutim delom. Ali mislim da zaista i kod nas i kod vas treba da postoji granica pristojnosti i da bi donekle, ne zbog drugih, ali i zbog sebe trebali to da poštujemo. Jel kriješ nešto od očiju javnosti? Pa naravno da da. Šta? Pa, zini da ti kažem. Šalim se. Ne, pa, zar to nije okej? Ja mislim da što manje ljudi o tebe znaju, to je bolje. Ostaneš negde tajanstven i misteriozan pomalo, bez obzira da li je to nešto što bi ti imao da daš svim očima koje su uprte u tebe, da li je to nešto intrigantno ili ne, ali mislim da je tako najbolje. Između ostalog, donekle ti sačuvaš svoju dušu. Znaš, kad daš dušu baš totalno na izvolte, ljudi su nemilosrdni. A zaista jesu. Ja sam to naučila kroz 15 godina sam ja tu i baš na estradi. I 3-4 pre toga. Ali sam naučila da ne treba dušu da daš ljudima. Mislim, svim ljudima. Da, ali bilo trenutaka kada si možda kroz karijeru i kroz tih 15 godina, pa da kažemo i 18, sve to skupa, kada si u nekim trenucima možda i dala čak? Jesam kako ne. Pa jesam kako ne. I moj život je bio potpuno na izvolte. Između ostalog, učestvovanjem u jednom realitiju, gde sam zapravo nakon toga shvatila da apsolutno iz svog privatnog života ne treba ništa da pričam, jer će ljudi uvek pričati ono što oni žele i prihvatat će ono što oni žele, uopšte te ne čuju. Tako da, šta vas bre briga šta radim ja u svoje 4 zida? Ne dam. Dobro. Rekao sam da si 20. vešto zgazila. Izvinim, ali moram da se nadovežem na to. Ja svoju dušu u celosti dajem samo KPA. Samo?
Kad pevam. Kad Ljudima, široj masi. Samo kad pevam. I mnogo mi je drago što oni to osjećaju. Pa to se vidi na tvojim nastupima i kroz društvene mreže često naiđemo neke klipove, zaista, gde publika poludi kad si ti na sceni. Sad, da li poludi zbog tvoje vitke figure, tvog glasa ili energije, već ne znam. A dobro, ja sam neko ko je gradio karijeru zapravo na nekim drugim stvarima, da to nisu, ne znam, da li je eksponiranje zgodnog tela. Golotinje. Ili golotinje, da tako kažem. Gledala sam da to na neke druge, zato što sam želela da trajem. Jer kad želiš da traješ, onda gledaš da radiš na sebi i da do izražaja dođu neki drugi kvaliteti. A zgodni, mislim, i lepi budemo realno samo kad smo negde tamo 20 i neka. Sad, sve ono ostalo je da lepo starimo. Što ja izuzetno dobro radim. Što ti fantastično radiš. Da. Apsolutno. I drago mi je zbog toga. Milane, mogu večeras da pričam sa tobom o tvom životu, o tvojoj karijeri? Vidi me. Da, i možda večeras da stavimo tačku na neke spekulacije koje su pisane o tebi, koje su pričane o tebi. Ti si neko ko o svemu zaista uvek negde govorila. Sad se zavisi koliko si dugo govorila i koliko si htjela da govoriš. Ja ću večeras da te pitam sve ono što mi je pripremljeno. Nije problem nikakav. Znaš šta ja kažem? Skoro mi je jedan prijatelj rekao, ne mogu još uvek, ne želim još uvek da pričam do kraja onako kako jeste. Zašto? A on kaže zašto? Ja kažem zato što neki bi rekli ne, to nije istina, opet drugi bi rekli da jeste, koga ti interesuješ, tako dalje, nije bitno. Ali smatram da nisam u hajpu velikom, pošto ja znam kako je to biti u velikom hajpu, jer sam bila. I ne želim da skrećem pažnju na sebe nekim lošim pričama. Ako se desi da jednog dana desit će se, budem u velikom hajpu, onda ću sve da pričam. Jer zapravo ja želim da dođem do te stepenice gde želim da budem svojom pesmom, svojim pevanjem i svojim radom isključivo. A za priču ima vremena. Mislim, do koske. Ima vremena. Puno tvojih kolega je sedelo preko puta mene i puno njih je govorilo isto. Smem da pijem kafu dok mi pričamo, da se osjećam kao kod kuće. Kao kod kuće, apsolutno, zato si dobila kafu. Hvala. I puno tvojih kolega je govorilo, čekam pravu priliku da progovorim za neke stvari. Šta znači čekam pravu priliku? Nadovezući se na to tvoje u velikom hajpu. Zašto baš tada? Meni je ovo. Pa, ja sam ti rekla, zato što ne želim da me vezaju za neke ružne priče. I da na taj način dođem u hajp. To jest uđem u hajp. A kako onda komentarišeš? I da postajem viralna. Da, ne želim. Ali čekaj, Čaranić. Ti postaneš viralna i kad nisi u hajpu. Evo, bio je period kada si se povukla sa javne scene, ali si opet, o tebi se pisalo, o tebi se pričalo. A dobro jeste, ali ne govorim o tome. To je sredina hajpa, nije to to. Znači čekaš vrhunac. Da. Da. Hoćeš da budeš iskrena večeras? Ja sam uvek iskrena. Tako ti poznajemo. Obično imam nešto da kažem. Kaži, molim te. Ne, psovka je. Svi ljudi znaju da ja psujem i da sam jasna i koncizna u tim psovkama, ali srećom pa retko koga psujem, nego psujem samu sebe. Samu sebe. Najčešće, pa da. Možda nekad nisam, ali znaš kako, i kad bi opet živela, opet bi bila iskrena. Nema veze što me ta iskrenost koštala, treba biti dovoljno hrabar da budeš iskren. Ne sme to svako. Ne sme. Pa je dobro. Kažu, često moju iskrenost nazivaju raznim pogrdnim imenima. Drska, bezobrazna, ovakva, onakva. Ja sam samo iskrena, ljudi moji. I kad me neko pita. Ako me ne pitaš, možda ću ćutati. Možda ćeš ćutati. Pa i lepo sam rekao u najavi da ti nisi mudra, ali hrabra jesi. Nisam mudrost, moja strana uopšte nije. Moja jača strana, ali se trudim. Znaš, nekako
kad te svašta nešto snađe u životu, svakakvi, svi neki lomovi, pa ta ustajanja, pa čišćenja svega, pa malo negde, malo možda čak i znaš da ukočiš. Znaš, i onda kreneš da se baviš sobom na jedan suptilan način i ja dajem sve od sebe da budem mudra, veruj mi. Ali ti nešto ne polazi za ruku. Ne, ponosna sam ja na to koliko umem nekad da zaista budem mudra i iskreno na te stvari budem, to su mi onako baš, wow, izazovi veliki i najponosnija budem na sebe kad ispadnem mudra i kad malo, ućutim i kao gledam te, kao, važi. A u stvari sam ja pobednik, kao like za tebe. Ajde da vidimo u nastavku ko je Milana Ćeranić. O, nešto si spremio lepo. Pa da krenemo konkretno sa pretresom. Ajde, izvolite. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Milanom Ćeranić. Jednom je rekla, džabe mi režete krila, ja imam metlu. Jel to znači da si ti veštica? To mi je presimpatično. Ja zaista sve jesam, samo nisam veštica. Što si ovo izjavila? Volim ja tako samo sa sobom da se šalim. Nekako niko se ne ljuti. Ja se najviše zabavljam kad se šalim na svoj račun. A zaista, možda umem nekad, ja volim i kad se ljudi šale na moj račun, naravno opet do nekih granica pristojnosti, ne volim vulgarštinu, iščupala bi nekom jezik, bukvalno, kad bude vulgaran ili tako nešto, to baš ne volim. Posebno muškarci, to je onako... Neukusno. Desilo mi se samo jedno, onako da je jedan muškarac bio vulgaran i to relativno skoro. Bio je poprilično pod raznim dejstvima svega i mislim samo da je jednostavno dobio krila zbog toga, inače. I zbog toga što je bio takav, samo sam rekla da se skloni. I bilo je privatno, nije bilo na nastupu, nego je bilo privatno. To nam je posebna priča, imamo pitanje oko toga. Aha, dobro, okej. Ali ja bih tebe vratio dosta godina unazad. Dosta godina? Pa bih godina? rekao da se preselimo malo u Kragujevac 3. aprila 86. godine. Bilo to davno, pre 38 godina. Koliko? 38. Pre emisije smo govorili o tome. Da. I predivno izgledaš za svoje godine. Hvala ti puno. Jel ideš u Kragujevac? I to mi puno znači. Za Kragujevac me vezuje bukvalno samo porodica. I par prijatelja, naravno. Ja volim svoje prijatelje jako iz Kragujevca i oni su mi neki su iz vrtića, neki iz osnovne škole. Dosta njih se i odselilo odatle, ali volim jako svoje prijatelje iz Kragujevca. Ali samo ljudi me vezuju za Kragujevac. Samo ljudi? Ne, nisam ja neko ko se vezuje za mesta. Ja se isključivo vezujem za ljude i to je jedino što mi fali bilo gde. Otac Dragan, majka Vesna. Najbolji na svetu. Braća Marko i Andrija, je li tako? Zaista sam ponosna na svoju porodicu i hvala im puno na svemu i na svoj podršci koju su mi pružali tokom čitavog mog života. Ja sam njima uvijek bila centar sveta, nekako žensko dete, pa kao... Čak sam možda malo i razmažena po pitanju toga. Možda i zbog toga želim nekako više pažnje i od prijatelja i možda od partnera. Ali to sam ja. Kako si detinjstvo imala, Milana? Prelepo. Prelepo detinjstvo, predivno detinjstvo i bezbrižno detinjstvo gde mi ništa nije falilo. Bilo je tu naravno svega, bilo je uspona padova, ali ja sam dete koje nikad nije slušalo maminu i tatinu svađu. Moji roditelji se nikad nisu posvađali, bar pred nama. Nikad u životu tata nije povisio to na mamu. Mama je naravno ta koja je glasna, ali dobro, to je pravi smisao mame. Mislim, žena u kući je puno glasna, a otac treba da bude stabilnost i figura ona koja pokazuje sigurnost u svakom smislu te reči. Meni je moja porodica snaga najveća u životu. I zaista smatram ako izgubiš porodicu, mislim da su zaista to hendikepirani ljudi. Meni je žao zbog svega danas što se događa, što ljudi
tek onako stupaju u bračne vode, tek onako prave decu, ne razmišljajući o tome da jednog dana treba da naprave ljude od te dece. I onda se sva ta deca, mislim ne sva naravno, ali većina raste bez empatije, hendikepirani, bez učenja o ljubavi i bez potrebe da budu voljeni da vole. Ti si bila voljena kao dete? Najvoljenija, kako ne. Od svih. Imala si lepu sliku porodice ispred svojih očiju, ali tako? Da. Pravu, prelepu i ako nije problem Bože, ako me slušaš, a znam da me slušaš uvek, daj mi opet ovakvu porodicu u sledećem životu. To je predivno, Milena, jako lepo. Čime su se bavili tvoji roditelji? Moja mama se isključivo bavila nama. Ona je i zastavin radnik, poznat je Kragujevac po zastavi nekada. Tata je pomorac. Celog života, od kad ja znam za sebe, on plovi. Evo, sigurno 40 godina plovi. Tata znači često nije bio u kući? Da. Tata je retko bio kod kuće. Čak i onda u ono neko doba, ja kažem, lako je vama sada. A šta ćemo sa tim što smo mi čekali jednom u 10 dana da zvoni fiksni telefon i čekamo. Tata kaže, javit ću se tada i tada, zvaću. I onda razgovor, naravno, je preskup i može da traje otprilike minut, dva i to je to. I bez obzira na sve to, mama i tata su održali jedan fenomenalan odnos i oni su zaljubljeni dan danas jedno u drugo. Neko kaže, ajde, nemoj da... Ljudi često imaju potrebu da traže opravdanje za nešto što je dobro. Znaš, za nešto što je dobro. Da, ne bi to bilo tako dobro da nije on bio toliko odsutan od kuće. Čekaj, bre, ljudi, šta vam je? Da, to i ja... Sve što u dobrom tražite loše. Ja stvarno ne znam čemu ta potreba. A stvarno ne znam čemu ta potreba. Zar vam nije lepše da u ružnom tražite dobro? Biće vam dobro. A to nije, ja nisam izmislila to. Ja sam puno radila na sebi, apropo toga. I meni se činilo da sam ja jednog dana nekad mrzela. Ali to je jako ružan osjećaj koji nosite sa sobom i gde god da krenete vi ponesete to sa sobom. Ako vas neko mrzi, neka vas mrzi tamo. Možda će i da zaboravi da vas mrzi ako vi ne razmišljate o tome. Suludo je. Jedan život. Ljudi moji, toliko je kratak život. Klinci moji dragi, nemate pojma koliko brzo mladost leti, koliko sve prođe za čas, a oni su u telefonima. Zato kažem, imala sam prelepo detinjstvo, puno trčanja, puno jurki, puno krađe kukuruza, krađe trešanja, krađe šljiva i tako tih zanimljivih. Ali ti falio tata, pošto on jako retko bio sa vama kao član porodice. U kojim trenucima je baš tebi Dragan falio, da se sećaš? Pa ne mogu... Mi smo emotivno jako vezani, svi, a svi smo negde daleko. Mlađi brat je pomorac, stariji brat putuje po Evropi i tako dalje, prosto mu je takav posao. Svi smo negde razbežani. Ja sam u Beogradu, često putujem, ali smo emotivno jako vezani. Nismo fizički, ali smo emotivno jako vezani. Kako se živjelo u tvom detinjstvu? I naučili smo, izvini, to me je puno, recimo, ta odvojenost fizička od tate je i mene, i braću, i mamu, naravno, mama nas je naučila. Zbog toga smo mnogo brže emotivno sazreli. I ja, recimo, jako znam da čuvam emociju. Kod mene ne postoji daleko od očiju, daleko od srca. Kod mene zaista to ne postoji. Ja znam da čuvam emociju, jako sam ponosna na to. To te mama naučila? Pa i mama i tata. Tata je to kroz praksu, a mama pričajući i razvijajući neke stvari. A kada kažem da ste danas ti i tvoja braća izašli na put odraslih i na pravi put, i ko je sad zaslužan za to, s obzirom da tata nije mogao da bude prisutan toliko vašem? I mama i tata. Tata je imao svoju žrtvu. I mama takođe, što je bila bez njega, i tata koji je bio po belom svetu bez nas. Nije to ni malo naivan posao. A zato ti pitan, ko je izveo Milenu, Marka i Andriju na pravi put? Ja moram da kažem, to nije, kad kaže neko pomorac,
To uopšte nije lako. On nije bio pomorac na putničkom kruzeru. Čak i tamo nije toliko bajno i sjajno. On je pomorac na teretnom brodu. I tu si često na moru, nekad i ne izlaziš. Njemu čak i dosadno, ja ga sad teram da izlazi sa broda. Izađi malo prošli. Pa šta će ja da vidim, ja sam video sveta 500 puta i to meni više nije zanimljivo. Srećom, on je čovek koji je neverovatan ovako, uvek ume sebe da zabavi. I mama je takva žena. I ja sam takva, recimo. Ja sebe uvek mogu da zabavim. Meni samo možda bude dosadno sa nekim. Ja kad sam sama, nema šanse da bude dosadno i neće biti nikome oko mene dosadno. Ali ako je neko dosadan, ume da mi bude dosadno, ali ja to kažem. Dosadno mi je jako sa tobom, ajde da se zabavljamo. Znači, ajde da radimo nešto, jako si dosadan. I onda ljudi, ja teram ljude da budu čak i zanimljivi sami sebi. Meni je to beskrajno simpatično. Humano. Da, pa zar ne? Zamisli ti da sediš i da ti je dosadno, da nema šta da radiš. Čekaj, kako to nema šta da radiš? Meni je jedna simpatična anegdotica, nije baš edukativna za omladinu, ali šta ću, ja školu nikad nisam volela. Zaista nisam. Nekako mi uvijek to... Iskreno, učiteljica je bila jako nepravedna prema meni i upropastila me... Ja sam uvijek borac za pravdu. Ona je bila nepravedna prema meni i upropastila me gledanje na školstvo. Mislim da je ovo prvi put čega govorim. Ona meni da 4 iz likovnog, a moji radovi idu na takmičenje. Stvarno nije u redu. Da mi 4 iz muzičkog. Izvolite. Mislim, šta više reći? Dobro, učiteljica možda htjela da te... I da ne bi bila odlična. To nije okej. Okej je da mi daš 4 iz matematike, jer me matematika nikad u životu nije interesovala. Ja ne znam kako sam uopšte imala pozitivnu ocenu. Ikada. Okej je tu da mi... Ali zašto si mi davala iz likovnog, iz muzičkog 4? Si bila nemirna u školi? Pa, znaš šta, i nisam i jesam. Bila sam bre super, kralj. Znaš, nisam bila ni štreberčina, ona dosadna, ali sam... Imali su, naravno su imali profesori i nastavnici na mene autoritet, ali kažem ti, da se vratim na anegdotu, izvini, molim te, kaže meni, da, jednog dana sam samo došla i rekla, mami, ja nikad neću biti odlična. Posle 2. razreda, kad sam već 2. put izdobijela te 4, rekla, ja nikad neću biti odlična. Kaže, mama, zašto si? Ne kažem, zato što su odlični đaci najgori đaci. To je meni bilo kao, ako si odličan đak, onda znači da si šlihtara. Nešto, ili su ti mama i tata nešto mnogo bitno i ne znam nija šta, pa kao, eto. To je bilo moje gledanje na te stvari i nikad nisam bila odlična. Nikada? Ne, ali sam upisala ono što sam želela i tako dalje. Posle teko razvoj svega, posle... U stvari sam zapravo ono što sam želela da budem. Ti si upisala medicinsku školu? Jesam, a završila ekonomsku. A završila ekonomsku? Zbog prebacivanja na vanredno pohađanje i onda nisam u 4. godini. Zato što me oborio profesor na polaganju. Tad sam bila svoja. Šta misli kad sam tad? Koja je to godina? 2. godina srednje škole. Ponavljala si? Obori me profesor, ja se prebacim na vanred, da. Oborio me, ja sam kampanjac bila. Koji je to predmet? Farmakologija. Mrazim je. Jako. Jako mrazim. Ček, i on te obori i ti ponovo moraš u 2. razred. Ja sam se prebacila na vanred. Pređeš na vanred. Da. Sad, bolje da ne kažem to. To mi baš bez veze. Probudit ću možda neku loš osjećaj u sebi. Mislim da sam to prevazišla, ali ne bih voljela da vraćam taj loš osjećaj. Mislim da je svako tamo gde treba da bude. A gde je profesor? Ne znam. Kako ne znaš? Pa ne znam. Ne znam stvarno. Ne znaš? Ne znam. Potpuno sam izgubila interesovanje za to. Koliko istina si pevala u crkvenom horu? Pevala sam u crkvenom horu još kad sam bila u osnovnoj školi i pevala sam kao vokalni solista. To je bio jako lep period. Ja sam i samo inicijativno išla na veronauku. Žela sam malo da naučim o pravoslavlju, o hrišćanstvu. Bila sam jako visperno dete. Bila sam dete puno interesovanja. Bila sam dete koje je išlo na jazz balet, koje je išlo na
hip-hop, koje je išlo na latino plesove, koje je išlo na dramsku sekciju, koje je išlo na veronauku. Sve što je moglo ti si išla. Crkveni hor, školski hor, sve. Da, sve što je u vidu umetnosti. Negde je to i bio put, u stvari, ka tvojoj umetnosti. Negde sve te to krojilo da danas budeš umetnik. Pa mislim da se to jasno videlo, baš bukvalno od malih nogu. Sa 19 godina napušta porodični dom i seli se u srpsku predstavnicu. Da. Sa 19 godina ti... Sa 20 godina. Da, početak 20. Sa 20 godina ti prelaziš za Beograd, dolaziš ovde i zaista negde put u nepoznato. Bez nađenog posla. Bez nađenog posla. Koliko si imala novca kad si došla u Beograd? Ništa. Zero. Kako? Pa ne znam, nemoj da me pitaš. Kako si došla? Autobusom? Da, autobusom, naravno. Ništa to nije, kako ti praviš dramu od ovoga, ali to nije, ja se toliko rado sećam toga. Bože, ne. U meni ništa ne može, znaš kako, u meni ništa ne može da izazove tugu kao scenu. Ne, nije to tuga, mislim, ali to je jako lepo. Kad se setiš danas posle 18 godina... Ljudi vole žrtve. Ja nisam žrtva. Ispadala sam se, izlomila sam se živa kroz život. Izlomila sam se, imala sam milijardu preloma svega, najviše srca. Ali sam toliko srećna. Čekaj, otićiš mi u drugu temu. Da mi je, znaš, ja ne mogu da budem tužna ni zbog čega. Ja sam ponosna na svaki svoj lom. Zato ti kažem, ja ne mogu da uključim dramu u sve ovo. Ne, nije to drama, nije ni tuga. Kada krenem i od sebe, znam put koji sam prošao. Jeste, išla sam autobusom. Znaš, ali to je meni jako lepo i to je neka prošlost i deo nas i deo našeg života. Ali sam došla sada u to, znaš, ono kad me pitaju, ja čak ne volim gužvu, ne volim da me gura neko, ne volim, aj, to će verovatno kasnije biti, ali eto, došla sam autobusom, naravno i uvek sam dolazila autobusom, radila sam svakog dana osim ponedeljkom. Inače sam došla, nisam imala posao, nego sam ja samo jednog dana došla i rekla svojoj mami, nije baš da sam imala 0 dinara, ali sam, mislim, ni daleko od toga da se zarađivalo, ne znam nijakoliko, ali sam ja radila već u najboljem klubu u Kragujevcu. Kao radni pevač? Da, kao radna pevačica. I sad ne bi ja bila da nisam, ok, dostigla sam ovde sad vrhunac, ajde sad idemo dalje. Znaš, ja sam uvek idemo dalje. I dan danas sam idemo dalje. I ja dođem kod mama i kažem, prvo što je bio šok kad sam je uopšte rekla da ću pevam. Jo, pa razmisli, pa molim te, pa daj da vidimo opet. Ne da vidimo. Ja počinjem da pevam i to je to. A šta kaže tata? Jer sam ja u suštini, tata je podržavao uvek sve moje budalaštine, tata rekao može. Ja, Dragane. Ili kaže, kako mama kaže? Kako mama? Da, ali mislim da je tako skidao se. Mislim, on je zapravo pravi car. Zašto? Jer on je znao da on 9 meseci nije kod kuće. Sad zamisli, on dođe nakon 9 meseci i kao može. To ti je kao kad deca odu kod babe i dede i onda kod babe i dede može sve i onda dođu i krenu kod kuće da prave haos i onda majka ponova sve iz početka. To su ozbiljne muke. I sad, meni je potpuno u redu što je on apsolutno bez nje nikada. Možda su oni tamo negde, možda on njoj kaže, nemoj, ajde, pusti i tako dalje, ali nikada bez njene potpore, nikada bez njenog nekog, da kažem, odobravanja. Ali samo iz tog razloga što je najveći teret vaspitanja bio na mami. Pa na njoj, zato sam ti pitao malo pre. To je najteži posao. Ja zaista nemam svoju decu, ali gledajući sve, iskupljajući tuđe iskustva, gledajući na sve, ja zaista smatram da je to najteži posao u životu, izvesti decu na pravi put. Zato sam ti 2 puta postavio pitanje ko je izveo vas troje na pravi put? A i mama i tata, neću nikad reći samo jedno. I ja nikad u životu nisam rekla... Koga više voliš? Da, nikad. Uvek i mamu i tatu. Iako sam bolju komunikaciju imala sa tatom, ali zašto? Zašto smo mama i ja iste. Dolaziš u Beograd. Da. U Beogradu počinješ da pevaš isto kao radni pevač, ali tako? Da. Ko ti je pomogao u samom početku? Prvi moj posao u Beogradu mi je našao Đani, pevač.
On je kućni prijatelj sa mojom sestrom, s kojom sam došla da živim u Beograd. I onda je preko nje on rekao, ajde, ona je rekla da smo tek došli, da ja tek treba da nađem posao i tako dalje. I onda, pošto je imao prijatelja koji je tražio radnu pevačicu, on je pitao, hoćeš da pitamo ovamo, došli smo do toga. Međutim, ja sam bila ta radna pevačica koja je pevala, koja nije znala toliko pesama, nego sam znala one novitete, znala sam malo tih starih pesama, ali nisu to stare pesme. I onda sam tako učila taj prvi posao. Sećaš prvog honorara? Prvog, naravno, 20 € sam dobila kao da sam dobila 200.000 €. Htela sam da častim ceo Kragujevac. A inače, ovo sam htela ti kažem, pitaju me ljudi, zašto se, znaš, kao, a šta je to, šta te navelo? Ja sam želela da počnem da zarađujem. Nisam podnosila, ni kao dete, da tražim džeparac. I uvek sam nekako imala džeparac. Svoje, koliko zaradim, toliko potrošim. A tuđe, kad sam dobijala od mame i tate, ja sam nekako sve čuvala, uvek sam to je negde imala. Kad nemam, to bude... Moja mama uvek se seti da da džeparac. Tražilo se za ekskurzije, za more, za tako te stvari, da. Ali džeparac nekako... Teško mi je bilo uvek da tražim novac. A jesi radila nešto pre nego što si pevala u tom poznatom klubu u Kragujevcu? Ne. Nisi? Ne. Mislim, radila sam kao radna pevačica, išla sam... Pre toga nisi? Pre čega? Nisam te razumela. Pre radne pevačice? Ne, nisam ništa radila. Osim pevanja, ne? Ništa. Ne. Nikad ništa nisam radila. I kažem ti, ja ni tada nisam imala potrebu, nego je moj izbor prosto bio da ja... Ti si želela prosto tako? Ma, želela sam da se što pre osamostalim. Iako sam, opet ponavljam, i moram da kažem, od svojih roditelja imala sve, što je jedno normalno dete, normalno govorim, nažalost kod nas ništa nije normalno. Imala sam svoje letovanja, svoje zimovanja, ekskurzije, patike za školu, garderobu, sve to normalno. Ništa sad bahanalisanje, ne znam nija kakvo, ali sve normalno. Kada si počela, već došla u Beograd i počela sama da zarađuješ, a zarađivala si i u Kragujevcu. Ja sam naišao na par nekih tekstova na portalima da je bilo trenutak kada zaista nisi imala novca. Nisam imala za kiriju, pa da. Treba da skupiš, čoveče. Ja sad radim kao honorar. Ja sam radila svakim danom osim ponedeljkom. I taj ponedeljak sam grabila da idem za Kragujevac. Svakog ponedeljka, bukvalno. I vratim se utorak, kad se probudim, neki popodnevni autobus, onda se vratim i spremam se za posao. Ali dešavalo se, znaš, pođeš, hoćeš izlazak, mlado, ludo, hoćeš izlazak, hoćeš ovde, hoćeš onde. Ja se nisam nikad vozila gradskim prevozom. Ušla sam jednom u životu i više nikada. Rekla sam ili idem peške ili kad imam para idem taksijem. Ne zanima me drugo. Sve što sam u suštini želela, ja sam sebi obezbedila. Samo još nešto. U stvari, mislim, tokom života. Ako sam želela dobar izlazak, ja sam sebi pružila dobar izlazak. Nisam čekala da mi neko priušti dobar izlazak. Ako sam želela negde da odem, ja sam priuštila sebi taj odlazak negde. Ti si zaslužna apsolutno za sve ono što se tebi u životu dešavalo. Ako sam želela auto, ja sam ga kupila. Da, apsolutno. Sama zaslužna za sve. Uz podršku samo mojih roditelja. Ja sam daleko od toga da oni meni nisu nudili pomoć. I braća, i mama i tata, ali ja nisam želela to. A čekaj, ako nemaš taj mesec za kiriju, kao što kažeš? Nema. Koliko bila kirija? Ne sećam se, baš bilo davno. Dobro, ali ako ti nemaš dovoljno, kako nadomestiš taj novac do kirije? Pa verovo ili ne, padne mi s neba. Kako, Milena? Ali ozbiljno. Zato što, to je ono kad ja kažem, ja direktno s Bogom imam veze. Pažljivo tebe slušam. Zato što sam bila neko ko pod jedan nije cicija u životu, ni za šta. I ja šaku uvek držim ovakvu. Znači, moraš da držiš ovakvu šaku i da uđe i da izađe. Ne možeš ovako da držiš. Onda si siromašan u svakom smislu te reči. Koliko god da je imaš, ti nećeš trošiti
Ali šta će ti, to ćeš u grob poneti sa sobom, malo čoveče. Ma kako padne to s neba? Pa ne znam, odjednom se otvori da imam svirku neku gde bude recimo, ne znam... Dobar bakšiš, ovo ono. Bude bakšiš, iako ja nikad nisam radila za bakšiš, ali prosto samo dođu, donesu na klavijaturu časte i tako dalje i prosto ja, eto, tako, zaradim za kiriju. Uvek sam zaradila. Ili pitaš vlasnika stana sačeka sledeći mesec ili tako nešto, ili da sačeka 5 dana ili 10, nije bitno. Ali uvek je bilo... Snađe se, bre, pa ne, daj. Meni je najjači kad mi kaže kao nema. Molim, 2 noge, 2 ruke, glava na ramenima, nemaš. Te nije sramota, bre. Te nije sramota. A stvarno, jel vas, deco, nije sramota? Eto. Ali očigledno da ih nije sramota. A su kriva deca ili roditelji? Ali nije samo deca. Pa i roditelji. I roditelji. Kod moja mama je znalo, moja braća znaju da spreme sebi da jedu, da nameste krevet, da operu sebi stvari. Sve to znaju da rade. Nemoguće da kao neko, daleko bilo, jedino ako se radi sa nekim koji je ometen u razvoju i neko ko zaista nema sposobnosti da radi. Ali zar ne gledamo, zar ne treba kao motivacija da nam budu ljudi čak koji se pokazuju i zaista to pokazuju, koji nemaju noge, koji nemaju ruke, koji imaju razne defekte, koji nekako uspevaju u životu da se snađu i da naprave nešto. To je samo bitno koliko veruješ u sebe i koliko želiš da napreduješ. Samo što puno, meni je žao nekad. I onda mi mama i često moje okruženje kaže, pa ne možeš ti nekog da nateraš kad on sam ne vidi te svoje kapacitete. Ja kažem, da, ali kako je moguće da ja vidim i želim od njega najbolju verziju, ali nismo svi isti. Ali nije to. I onda umem da budem naporna, čak jako sam naporna tim ljudima, ja to verujem, ali ja samo želim ja samo želim, ne samo od svojih prijatelja najbolje, ne meni, nego njima da budu najbolji, a samim tim i kad imaš u okruženju ti svoje prijatelje da su jako uspešni i da su najbolji, onda i tebi mnogo dobro. To je uzajamno, zar ne? Kad si među uspešnim ljudima, onda si samim tim i ti uspešni. Ako si među ljudima koji nisu uspešni, koji te vuku konstantno dole, onda i ti nemaš baš i neke bajno sjajne uspehe. Znaš, jako je bitno da nekako utičemo jedni na druge, da budemo što bolji. Ne sad da se pretvorimo u mašine, nisam ni za to, da se razumemo, ali zašto da ne? I umem da budem teška i naporna, čak i ovim ljudima koji slušaju sad. Majke mi, da, zato što ja stalno nešto pokušavam da objasnim. Da objasnim, da ispriča, da stavi do znanja da je to tako. Ali stvarno, zato što život ume da bude izuzetno lep. Naravno, ja se slažem apsolutno sa tobom. Bavimo se idiotskim stvarima, bavimo se... Ljudi, sve se izleči, i ljubomora, i sujeta. Pa i ja sam bila ljubomorna, i sujetna, i ovakva, i onakva. Mislim na ljubomorna. Da, što si rekao? Kaže, da budem ljubomorna. I tekako. I tekako, znači ljubomorna si. Milena, jel ti smetaju novinski članci? Jel ti smetaju natpisi? Izluđuju. Izluđuju te? Da. Si plakala zbog nekih? Jednom. Zbog čega si plakala? Jednom i to je jedina moja tužba bila. Zato što je ljudima u mojoj okolini moglo da bude teško. Baš je bila neka nepravda, neka fotomontaža i tako dalje, grozno. Ali to je bio onako, dobila sam pretnje od tog novinara, otvorene. Ono, ako ti ne uradiš ovo, ja ću onda tebi da se u život. I onda sam ja rekla, slušaj me sad ovako. Bolje da ne pričam šta sam rekla. Šta si rekla? Kaži se. Svašta sam rekla, ne. To je bio sijaset psovki. Naravno, izazvano, normalno. I to je bio jedan od retkih trenutaka u mom životu kad da mi je bio tu, ja zaista ne znam šta bih uradila. A šta su fotomontirali tada? Nije ni bitno, ne želim da se vraćam na to, ali bukvalno je bilo tako da znate, dragi gledalci, da sve mi to negde trpimo. Ja to neću da trpim, meni ne može niko da preti, ni u ovom, ni u sledećem, nikada u životu može da me ali pretiti mi niko neće i ne ostajem ravnodušna na te stvari. Izuzetno držim do sebe i branim sebe i svoju čast, kakva god da je nekom delovala ili deluje. Vrlo sam dostojanstvena i vrlo časna pred sobom, pred Bogom i svojom porodicom. I ne dozvoljam da mi to ruše.
I tada isto tako nisam želela da dozvolim i onda sam tu pod jedan svašta rekla. Ništa nisam uradila toj osobici. A mislim da je on u Boga, tako da... Znaš, opet na kraju shvatiš i skontaš. Samo sam tada zaplakala, ali sam shvatila da... To je bilo zapravo namera da se ja omalovažim pred mojim... Ja nisam mogla pred mojom porodicom nikada da se omalovažim, upravo zbog toga što moja porodica je uvek tako je i uvek je verovala u mene, ali je bilo potreba da se omalovažim pred drugim ljudima i između ostalog pred mojim partnerom, što je meni izuzetno jako teško palo iz razloga što je ružno je. Ja volim svog izabranika, muškarca, kogod bi u tom trenutku tu, da čuvam od svega i da se ponašam kao jedna žena i da budem prava žena, a to baš i nije bilo lepo što je uradio taj neko i onda meni je zbog toga jako više bilo krivo. Jesam, naravno. Jesi. Da. Dobro. Kada kažem Nemanja Stevanović... Samo sam zamolila advokata u jednom trenutku, pošto je bilo suočenje, to je bio kraj mojih trzeva, kad je netrpeljivost prema toj osobici u pitanju. Samo sam zamolila advokata da drži pogled na meni i kad počinjem da se kočim, da me dozove. Jer, opet se vraćam na to, nepravda, mrzim nepravdu. Ne podnosiš? Jako, ne podnosim nepravdu. I laganje. Kada kažem Nemanja Stevanović, šta je tu istina, šta je tu laž? Pa ne znam šta me sad konkretno pitaš. Pa konkretno, na primjer... Istina je da je to moj bivši dečko i da cijela javnost zna da smo nas dvoje bili u emotivnoj vezi. To je negde period koji zaista obeleži i ostao deo, mislim, zauvek će biti deo tvog života, ste oboje javne ličnosti. Pa da. I to. Jel se sećaš ljubavi sa Nemanjom Stevanovićem? Pa znaš kako, ja smatram da, mislim, sećam se, naravno da ne. A sad ću ti reći zašto. Ja samo mogu da ti kažem ovaj osjećaj sada koji je. Ne sećam se ljubavi prema njemu jer sve je to neka vrsta prevare. Znači onda, zašto se podsjećati ljubavi prema nekome? Ja samo mogu da izrazim moju ljubav kao čoveka sada prema tom čoveku. I zaista postoji ta ljubav, ljudska, u potrebi da želiš svu sreću nekom. Jasno. I je svim, to svi znaju sada, i misle da lažem, ali baš me zabole uvo. Ja znam šta je istina. Ne mogu ljudi da podnesu da je to istina, jer ja sam sve svoje, koliko god da bilo loše ili dobro, nije bitno, sve svoje veze završavala korektno i okej. Ja ni na koga nisam bila ljuta, niti sam sada ljuta. A zašto kažeš prevara? Pa zato što, znaš kao, zašto razmišljati o ljubavi sa nekim sa kim si bio nekada, još posebno pre xxx godina. Znači onda da, ako razmišljaš o toj ljubavi, znači da onda mogu samo da kažem, recimo, ne znam, ali sam ja patila zbog ovog dečka ili baš smo se voleli, ali da se prisjećam nekih konkretno detalja, nečega i tako dalje, ne. A si volela ti njega, pričamo za taj period? Pa bili smo ludo zaljubljeni. Ludo zaljubljeni, pa to je bilo... To je činjenica. Bili smo ludo zaljubljeni, mislim, to se i videlo. Je li to bila greška u tvom životu ili ne? Ništa nije bila moja greška u životu. Ništa nije bila greška. Svako je imao svoju ulogu u mom životu onako kako treba. Jeste danas u okej odnosima, se čujete? Ne čujemo se normalno, što bi se slušala sa bivšim dečkom. Kao... ta moderna shvatanja. Pa dobro, neko ostane i prijatelj posle toga. Ne, naravno da se javim svim svojim, mislim onome ko zaslužuje. Ja smatram samo da zaslužujem izvini od nekih. Jedno izvini uopšte nije teško. Od njega očekuješ izvinjenje? Pa, ja smatram da sam zaslužila jedno izvini. Ali... Ali ti umeš da kažeš izvini? Uvek. I govorila si, je li tako? Kako nisam, ja... A gde pogrešio? Retko grešim. Znaš zašto retko grešim? Za izvini, naravno, kad pogrešim. Retko grešim. Znaš zašto retko grešim? Zato što ne mogu sebi da oprostim kad nekom
kad mnogo teže ja podnesem, govorim se, mnogo teže ja podnesem kad te nešto uvredim, povredim i ostalo. Mnogo teže nego ti, veruj mi. To, kao što sam i samokritična jako. Zato što ti je takav karakter, Milena. Takva sam. I meni ne može neko sad dođe i vidi kao ružna si, baba si, ne znam, neudata si, nemaš decu, nemaš nikog, nemam ni kuće, ljudi. I to razmišljam da iznajmim kad idem negde, razumeš? Nemam ni kuće. Ajde da ne idem sama, čovječe. Ne, ma kakvi vred. Skoro je bila neka večera i sad kao sve parovi. Kaže Milena, ja kažem nikakav problem, iznajmit ću neku kuće ako se neko usudi da mi ga da. Čekaj, molim te, gde je pogrešio Nemanja Stevanović? Ne želim da pričam to. Zašto? Ne želim da pričam to. Ako on smatra da je pogrešio, neka se izvinja. Ako ne smatra, onda ne. A šta ti smatraš? Šta te briga? Šta te boli ovo? I ovo je odgovor. Koliko je prošlo godina, bre, od tada? Joj, pa evo ti, 25 sam imala. Pa zato mi je čudno što ti... 25 kad smo raskinuli, da. 25. Da. Čoče, znaš koliko je prošlo 13 godina? Pa baš zbog toga te i pitam. Čekaj, kao sad reći će kao emocije nisu... A ja ne zaboravljam. Opraštam, ne zaboravljam nikada. Ne, nikad ne zaboravljam. A šta nisi zaboravila? Šta te briga, čuješ što ti mi Nećeš da mi kažeš. Ti misliš da stvarno možeš sa mnom da manipulišeš? Nijednog trenutka. Ja se samo vodim. Eto, zašto, dragi gledalci, uvijek pitam... Jedan moj bivši dečko je bio takav manipulator. Čekaj, ja moram da stanem. Čekaj, sad ću ti reći bitnu stvar, čovječe si lud. Jedan moj bivši dečko je bio takav kralj manipulacije. Da sam ja bila čak zaljubljena u njegovu manipulaciju. Šta je on meni, od čega on uspe mene da okrene. Tako da vidi, ja sam manipulaciju magistrirala i doktorirala. Ne znam šta je veće kao i doktorirala i magistrirala. Moj Stefane. Dakle da mene niko ne može da navuče na svoju vodanicu. A ništa ja ne želim da navlačim, ja samo konkretno pitam. Sad si mi ti naivan ko francuska sobarica. Na početku ja kažem, Milena, hoće budeš istina, kaže... Pa hoću. Tu sam. Pa evo kažem, baš te briga. Šta tebe bre boli uvo, šta sam ja zamerila? Jesu prestale emocije prema njemu? Naravno da jesu. Iskreno, ono, stvarno, skroz čisto. Ti normalno. Pa zato što znam da je to... Pa ja imala od tada još... Čekaj, Milena. 3 momka. Sve to stoji. Sve to stoji. Da sam rekla 3. Milena, dozovi se pameti. Dozovi se pameti, Milena, ali hoću da ti kažem da su se ljudi vezali za tu ljubav, jer je to stvarno bila jedna... Znamo kažem tinejdžerska. Pa ne bih rekla da su se vezali nakon svih mojih. Ja sam naišao na jednu informaciju gdje on rekao, kako sam ja pročitao u medijima, na jednom portalu, stidim se ljubavi sa Milanom Ćernovićem. Kako to komentariš? Pa ne znam. Ne znam zaista. Ja imam svoje mišljenje i ja zaista, i to sam uvijek govorila i tada kad smo raskinuli i dok smo bili zajedno, ja imam svoje mišljenje o njemu, on ima pravo na svoje mišljenje, je li tako? Šta? Hoćeš da kažeš mišljenje? Ne. Stvarno, iskreno, to je čovjek koji ima porodicu i kome želim zaista svu sreću u životu. Divnu suprugu, jako lepa i fina žena. I zaista ne bih se mešala u te stvari da zašto pominjati nešto što je bilo nekad, pa jako ružno. Dobro. Iz poštovanja prema njemu i njegovoj porodici, ne ništa. Jasno. Ko je tu rekao kraj? Ko je presekao? Zar je bitno? Zar je bitno? Zajedno smo rekli kraj. Zar je bitno? To si lepo rekla, to mi se sviđa. A ne, stvarno ti sad kažeš. To mi se dopada. Zar je bitno, stvari, ko je kome rekao kraj? Ne, i zar je bitno kad se dvoje rastanu? Pa. Ne može da bude jedan kriv, oboje su krivi uvek. Uvek su oboje krivi. Koliko god sam neko kao, ali ja nisam ništa uradila. Zato što ništa nisi uradila, zato si kriva. I vi ste bili oboje krivi? Pa naravno. Naravno. Tako je. Dobro. Kada kažem 20. gazim i to je negde zaista, neću reći lična karta, ne znam koliko će se složiti sa mnom. Najveći hit u mojoj karijeri, moj pa recimo, faktički je to meni moja prva pesma, zapravo. Tu kreće jedna etapa mog života. Pa jedna epoha. Epoha. Gde
odakle kreću ozbiljno žestoke stvari da mi se dešavaju u životu. Da. I 20. Gazi, naravno, ja bih pozdravila ovom prilikom i moju dušu. Ja je obožavam, ona zna koliko je volim, to je posebna ljubav, koja je napisala tada taj tekst iako me nije lično poznavala. I odmah ću da te stopiram tu i da te zamolim za jedan refren, ako može. 20. gazim, dobro mi je sasvim. Malo pre si mi rekla da imaš 38 godina i ne kriješ godine. Da. I rekli smo u najavi, da li si danas spremna za promenu u ovim godinama? Ja sam konstantno spremna na promene, ali suštinsku bit da menjam svoju nikada. To sam što jesam, pitoma i besna, to ne menjam. To zaista ne menjam. I ja sam ponosna. Nekad, skoro sam baš i rekla negde, ja malo delujem kao neka bipolarna ličnost. Imam i anđela i đavola u sebi. Iako ne volim tog đavola da pominjem, jer ništa što nema veze s Bogom ne volim da pominjem, ali i ta jedna mračna i svetla strana mene. A čekaj, Milena, jel se prilagođavaš? Koliko sam empatična i ljubavna i emotivna, toliko znam da budem životinja u sledećoj sekundi ako to izazoveš u meni. Bukvalno sam ono što izazivaš u meni. Da. Još nisam došla do životinje. Ima i životinja. Lažeš me. A čekaj ti kažem, se prilagođavaš? Da. Da. A to kada kažeš da ne bi menjala sebe i da si takva i ovakva, da li je to uticalo nekada na tvoj privatan život? Znaš kako? Ti u nekom trenutku, posebno kada nemaš nešto puno Konkretno, ja ne znam, mislim, ljudi tebe poznaju preko malih ekrana i ne poznaju te svi privatno. Ja te negdje znam... Još uvek me ne znaju. Mislim da me generalno ljudi nikad neće ni upoznati. Jer ja uvek u nekom intervjuu delujem baš, baš taman, evo ga, super intervju, međutim, sledeći intervju ja pospem po sebi, kofu, svega. Lošeg, jer budem recimo nešto onako čoperena, ljuta, ne znam, nešto me iznerviralo, nisam raspoložena, umorna sam, nešto se desi i ode sve to. Jer meni u suštini uvek moja greška bila mnogo veća od svih ostalih. Znaš, ali stvarno istina je živa. Znaš kako, kad pevam pesmu 20. gazin, ja kažem, ovo su godine kad možemo da pravimo razne gluposti, da nam je sve oprošteno, samo meni nikad ništa nije bilo oprošteno. I dan danas mi se ni ulicka greškica ne oprašta, ali znaš što mi je drago? A da li ti se ne oprašta zbog tvog nekog stava možda? Pa jeste. Jer, mislim, jeste, otkud ja znam, ali verujem da jeste, mama. Ne vole ljudi kad si mnogo svoj. Nekako, ali ništa ne vole. Zavide. Ali, opet kažem, ljudi, nemojte mi zavidite, zato što ozbiljno je lud. Ludi morate da budete da bi došli do toga. Ne, nego znajući te privatno i ti si jedna od retkih koja ima neki svoj stav i mislim da ga ne menjaš i ni zbog koga ne bi menjala svoje neke stavove. Pa čak negde i neku svoju isključenost, razumeš, u nekim stvarima, apsolutno. To što mogu da budem nezajedno. I da li misliš da je to u stvari negde stvarno problem i je li ispravno to? Je li to dobro? Znaš kako? Mislim, vjerojatno jeste za tebe, ali sad povezujem i privatan život, a negde i za tebe. Ali u čemu konkretno? Zašto recimo, aj daj mi nešto? Pa tako ostavljaš utisak, na primjer, znaš, takva sam, kakva sam, to je to i ne zanima me ništa okolo. Ne, to nije istina. Daleko od toga da mene ne zanima ništa. Čisto čak naiđem na to, jeste samo je kako ti kažeš i to je to. Nije istina. To nije istina. Ja imam svoje mišljenje. I nemam ništa protiv da ti meni izneseš svoje mišljenje. Naravno, svako ima pravo na svoje mišljenje. I potpuno je legitimno da ti misliš jedno, ja drugo. Samo nemoj da pokušavaš da me ubediš da moje mišljenje nije ispravno, ne koristeći ni jedan argument, čoveče. Jer ti ćeš meni sad da kažeš, ovaj su je beo. Ja ću da kažem, pa brown je.
Znači meni da kažeš, ti nemaš pojma, beo je sto. Ću kažem, kako beo kad je brown? A ti će mi reći, zato što ja tako kažem. Pa ne može. Onda je brown zato što ja tako kažem. To je to. Jer ja vidim da je brown. Ako ti misliš da ima nešto, ajde da ga ostružimo da vidimo da li postoji ispod bela boja. Zašto ti vidiš ovaj sto da je beo? O tome se radi. Jasno. I kad krene još neko da bude drzak u tom smislu, zato što ja tako kažem, ja vidi, ne može da bude kako ti kažeš, nego baš kako ja kažem. I onda se rađa taj neki glupavi inat u meni, koji uopšte nije okej, i ne preporučujem kod kuće da radite to, uopšte nije okej taj inat. Jedna osoba meni bitna za razgovore u životu kaže, znaš, Milena, moj tata je jednom prilikom rekao, to je stariji gospodin, ne znam ni da li je među živima, iz inata se samo jedu G. Pa vi sad vidite da li vam je dobro da terate inat. Meni uopšte nije lepo, kad teram inat, uvek sebi naštetim. Uvek sebi. Stvarno. A kada je u pitanju ljubav? Tu nema inata. Jel tu nema inata? Tu nema niti inata, niti ponosa. Kada je u pitanju Milena Ćeranić... Ali dostojanstva uvek. Kada je u pitanju... Dobro, to si dokazala više puta. Da. Kada je u pitanju Milena Ćeranić i kada se spekuliše o tebi, kada se govori o tebi kao javnoj ličnosti, ono što ljudi opet znaju, to je samo deo što javnost zna o tebi, o tom privatnom životu, pa čak i o tim ljubavima koje su bile javne, a to je isto zasluga zato što ste javne ličnosti, pa se to tako desi. Pa tu je bila tačka o govorkanju o mom privatnom životu. Moja tačka. I nikad nisam obrisala tu tačku. Hoću da te pitam konkretno, kada je u pitanju ljubav, da li tu umeš te stavove da menjaš? Da li tu kompromise možeš da... Stav ne menjam. Aha. Ali postoji kompromis i tada? Sad ću ti reći. Stav ne menjam, ali se vrlo prilagođavam. Dobro. Svako ko bilo kakvu potrebu dobije da mi priđe, preduslov je da zna da ima posla sa ženom koja ima svoj stav, koja ima izuzetno jak karakter i temperamentna i energična žena. To je, ja mislim da to ptice na grani znaju. Pa jel prilaze, Milena? Jel smeju? A iza svega toga stoji jedna nežna i osetljiva žena, emotivna žena. Kada si ti osetljiva i nežna? Pa tamo te treba da budem. Tamo gde treba da budem. Pa sigurno se ne zaljube zato što sam ja kabadahija, znaš. Pa jesi ti kabadahija? Pa zar ti misliš da se muškarci zaljubljuju pravo tako lepo u kabadahije? Kao što sam, mislim, ja mislim da to negde, mislim da svaka žena ima tu svoju ženstvenu stranu, koliko god bila jaka žena. Skoro sam baš gledala neka vrlo zanimljiva stvar, jedna ozbiljno dobra ženska, onako prelepa, prezgodna žena, neki intervju, strankinja je u pitanju, i neki intervju daje gde kaže slabi muškarci prave od žena kauboje, a jaki muškarci prave od žena nežne žene. Jesu svi tvoji partneri vidjeli tu tvoju nežnu stranu, tu tvoju emociju, empatiju? Pa ne bi bili zaljubljeni. Dobro pitam. Jesu svi. I ja sam neko ko jako trpi, bilo kom odnosu. I mogu da istrpim, Boga mi, onako žestoko. Kad odem, odlazim jednom. I stvarno smatram sebe osobom koja može mnogo na svojim leđima da ponese. Odlazim samo kad prestajem da volim. Baš bukvalno tako. Znači, kad prestanem da volim, tad sam... Je li to uvek razlog bio, Milena, kod tebe? Da. Jeste? Da. Znači, trenutak kada prestaneš da voliš, ti znaš da je to kraj i tu već izlaziš na glavni izlaz, je li tako? Tu je kraj, da. Tu je kraj. Ja zaista ne vidim... Ljudi sebi neće priznaju to. Jesi upoznala ti ljubav svog života? Pa nisam. Nisi. A znaš kako izgleda? Možda i jesam, ali da ne znam. Ne znam. Mislim, znaš, nikad ne znaš s kim možeš jednog dana da završiš. Ja sam samo sigurna da svojim prijateljima nikad neću završiti, jer ja sam vrlo jasna, konkretna. Moji prijatelji muški su meni kao moja braća.
I bukvalno mi je Umeš to toliko da ravno razdvojiš nekom i- incestu. Ravno bi mi bilo incestu. Ja sam jako dobar prijatelj svojim muškim drugovima. Kažu za I tebe da oni si su brat meni- u prijateljstvu. Jeste. I oni ne mogu, negde ranije je bilo kao daj bre Milena, ti imaš dečka. Kako možeš ti da imaš dečka? Ti si brat. Nemoguće. Znaš, tako da opet ti kažem, ja tu svoju nežnu stranu volim da pokazujem tamo gde treba. Dobro, vjerojatno je to u 4 zide i kada su samo sveće i čaša vina. A ne, znaju, oni Pa znaju da sam, dobro. vidi, ja pokazujem njima ljubavi puno. I to je ta moja nežna strana, je da tako kažeš. Ja sam strašno ljubavna. Jesi bila prevarena u ljubavi? Svaki put po milijardu puta. Partneri te varali? Da, svi. To Si jedno. prelazila preko toga? Pa jesam. Jesi. Zašto? Zamisli da nisam. A Zato što si volela ili... Pa i zato što sam volela, ali ja sam ti u fazonu, nisam ti ja neko ko... Ja ti kažem, ja ostavljam samo kad prestanem da volim. Ma možeš da... Ali znaš šta je zeznuto? Ne veruju mi. Od te moje velike ljubavi, koliko ja dajem sebe, dajem celu sebe, oni ne veruju da mogu ikad da ih ostavim. Da mogu ikad da odem, da prestanem u stvari da ih volim. I ne znam koji im je đavo da ispipavaju granice, znaš? Najžalija mi je za... Imam jedan žal. Sve sam mislim da sam ga malo manje volela, da bi to možda uspelo. Češ da mi kažeš o kome Ne. reč? I da on možda nije pipao te moje granice. Jesi ti varala nekad? Ne. Ne, ja nisam neko ko ume to da radi. To jest, da, ja nisam neko ko ume to da radi. Šta tu ima da se ume? Ja kad bih... A šta tu ima da se ume i da se ne ume? Sad ću ti reći. Opšte poznato je da kad Milena ima momka, može da dođe ispred mene, ne znam, najlepši muškarac, najbolji frajer na svetu, najpoželjniji. Meni je moj tamo neki Mika najlepši na svetu, može da ima i stomak i ne znam ni ja šta, ali meni je moj Mile najlepši na svetu. Kogo da je u tom trenutku. I mene zaista ne zanima ni jedan muškarac osim mog. A kad nema muškaraca, mislim milijardu njih sviđa. Svakom je simpatija, pomalo. Ali to ne znači da bi bila sa bilo kim od njih. Možda totalno neki tamo milijarditi koga nisam ni videla, nego eto. To uopšte ne mora da znači. A varanje, ja kad bih... Meni kad bi se svideo neko, ja bih otišla svom partneru da kažem ja imam problem. Meni se svide ovaj, zašto mi se svide ona, ne ti, ajde malo, ne znam, da poradimo na tamo, šta se radi. Malo da popričamo. Nije, pa... Dobro, ali to je ta iskrenost. Možda ne bi otišla iste sekunde, ali bi se zabrinula jako. Zabrinula bi se jako i mislim da bi ih ostavila onda. Da. Jer čim mene zainteresuje neko drugi. Mogu ja da kažem da je neko lep, da je dobar frajer, da nisam slepa, nisam idiot. Ali da meni ovako nešto tu proradi, da mi leptirić ovako... Da te žigne? Da mi mane krilcima jedno, boga mi. Razumem. Još ne daj Bože ako ste galop konja javi, to je već. Trenutak kada se o Mileni Černić mnogo pisalo i pričalo, trenutak kada je Milena Černić bila na svim naslovnim... Vruće. Ajmo. Kada je Milena Černić bila na svim naslovnim stranama sa raznim epitetima, etiketama, sa raznim natpisima. Baš su bezobrazni. Bezobrazni su bile jako tvoje kolege. Znaš šta? Šta? Ali mi bude... A ne da mi ni da postavim pitanje. Pa ne, moram da ti kažem. Ajde, slušam te. Bilo mi zanimljivo, skoro smo bili na nekoj manifestaciji i tako dalje i sad taj tvoj kolega, novinar je, mislim... Dobro. I on, ja kaže, šta se o tebi pisala, kaže, gazili ste me. Reku, ubijali ste, gazili ste me ko niko, kaže on, joj, jeste. Jes. Što jes. Ja reku, a nema veze, reku, meni je drago da vi svi znate ko sam ja. Boga mi znamo. I evo ti, kaže, šta god da se desilo, na kraju se zna ipak ko si ti. Na kraju se... Znaju vrlo dobro da to, mislim,
Bude mi, znaš šta, mene su pogađale neistine. Mene to tako nerviralo i nervira me dan danas kad neistinu napišu. Kad istinu napišu, nikad se nisam ljutila. A stvarno se nikad nisam ljutila. Ali kad napišu neistinu, to mi je bilo, Da li je 2011. godine bolela ljubav sa Vladimirom Dašićem? 2011. Otkud ti znaš da je bila... Da ti komentariš novinski naslov ili... Aha, dobro. Slušaj, demantuj me, Milenče. Neću da ti... Šalim se, je to 2011. godine bila veza sa Vladimirom? Ko ti je rekao da je bila veza? Prijateljstvo. Ko je to potvrdio? Ja nikad u životu nisam potvrdila svoju vezu sa njim. I ja, kao što sam rekla, Nemanja je momak poslednji o kom sam ja govorila javno. I kad smo izašli iz realitija, bili smo negde dužni kad smo raskinuli da obavestimo javnost da nismo zajedno. I od tog trenutka ja zaista više nikad nisam komentarisala svoj privatan život. Imala sam naravno momke posle njega, nisam u manastiru, kao što svi znate. Ali nekako su voleli svi da pišu i komentarišu moj ljubavni život. Ne znam zašto je... Uvek je to negde interesantno. A stvarno ne znam zašto je to. Možda je interesantno zato što ja ne pričam o tome, znaš. Pa sad onda nagađanja, pa ovako, pa onako. Ili je možda interesantno zato što imaš interesantne partnere. Moguće. Ali da li bi se pisalo... Da li misliš da bi se pisalo o svim mojim partnerima, ne kažem da je istina to, dobro, da nisam ja u pitanju? Ja ili neka moja koleginica koja je takođe u tom trenutku popularna. Pa neće pisati sada o mojoj Umi. Pa ne, ja samo pitam. Razumeš. Otkud vi znate da su oni interesantni kad... Pa zato što ste svi javne ličnosti. Ne, nego zato što sam ja interesantna. Pa dobro, sam to rekao na samom početku. Nemoj da me sad vraćaš na početak emisije. A ne, ja sad samo govorim šta si ti rekao na početku. Ja kažem da si ti jako interesantna i da o tebi, kad si bila i... Rekao si da su partneri interesantni. Nisu partneri interesantni, ja sam zanimljiva. I kad si bila u ilegali, o tebi se pisao. Sam tako rekao? Jeste. Ali ja te opet vraćam na to što si ti rekao. Da si zapravo u pravu, da sam ja interesantna, a ne moji partneri. A Boga mi i oni uz tebe. Zaista, sećaš se trenutaka kada se o tvom tadašnjem, mislim, si bila u vezi sa Vladimirom ili nisi, ili ti kažeš da nikad nisi javno govorila o tu temu? Ne, ja ću ostaću dosledna, prekinuću te i ostaću dosledna tome da ja zaista ne govorim o svom privatnom životu od Nemanje. Da. A se sećaš zaista svih natpisa? Se sećaš, hajde neću reći linč na tobom, to je nekako mi to mnogo teško. Jeste. To je jedini trenutak kad sam ja iskoristila medije. Izbacila pesmu Zbog tebe mi prete. I jedna od retkih situacija gde sam bila mudra. Dobro. Jako. I ja sam iskoristila pošto su toliko lupetarali raznoraznih gluposti. Baš se pisalo, Milena? Jeste, mnogo se pisalo o tome i svašta, nebitno. I lupetarali su gluposti i onda sam ja rekao, ta pesma je postojala već 6 meseci. Podsjetio me moj mlađi brat, kaže, šta ti je sa onom pesmom i meni sine tad da može da se poklopi sa naslovima, natpisima i tako dalje. Ja sam za bukvalno 5 dana snimila pesmu i objavila i naravno pesma je doživjela baš veliki hajp. Bila si mudra. Tako je. Umem i ja. Ja vam kažem, umem i ja. Retko, ali umem. Kako je tvoja porodica reagovala u tim trenucima? Kao što rekoh, moja porodica je bila uvek uz mene. Ne moramo uopšte pojedinačno o bilo kakvim naslovima da pričamo. Moja porodica je uvek znala sve o meni. Pravila ja gluposti ili ne. Bila ovakva ili onakva. Moja porodica je znala sve o meni. I ja se ne libim ničega da kažem svojoj porodici. Sve što sam u životu radila, radila sam otvorenog srca i čistog srca. Ako sam volela, volela sam srcem. Ne glavom, ne zato što ću nekog da iskoristim za ovo ili za ono. Ne, srcem punim i dušom. Jesi volela Vladimira Dašića? Neću da ti kažem. Nećeš? Ne pričam o tome stvarno. Je li bolno ili ne pričaš? Ne pričam. Kao što ja sam ti rekla, navući me nećeš. Neću.
Zašto imaš tetovažu čudo na sebi istetoviran? To je obeležilo jedan ozbiljan period mog života. Svaka moja tetovaža nosi čitavu priču. Uopšte nije konkretno vezana za, ne znam, ovog, za onog. Kaže, verila se Milana Ćeranić, udaje se svadba, ja sam se udala. Da. Ovde nije verenički, ovo je venčani prsten. A to je venčani? Da. Dobro. Hoćeš da mi kažeš, je li to posvećeno nekome? Posvećeno... I ko je čudo u tvom životu? Ja. Ti si čudo? Da. Ne, zaista je vezano za jedan period mog života i... Hoćeš da mi kažeš koji period? U slučaju, ako se bude desilo da se to pokrije, onda znači da je ni daleko od toga obrisan period mog života, ali da je samo nešto jače od toga. Hoćeš da mi kažeš nešto o tome? Ne. Zašto? Tako. Zato što je to moja privatna stvar, mislim. Zamisli, ja te pitam šta nosiš ispod pantalona. Kakav veš? Ružno, to je, ja sam ti rekla sve svoju granicu. Jel to vezano? To je baš intimni deo mene. Sve moje tetovaže su intimni deo mene. Nemaš ih puno, imaš ih malo, ali... Da, što me nisi pitao za ovo? Ne vidim iz daljine. Šta piše tu? Ovo je tatin potpis, ovo je mamin potpis. Autogram oca i majke? Da. To je jako lepo. I baš sam onako... Iako je moja mama veliki protivnik, znači ovo sam krila od nje, tetovirala sam se i govorila, evo gospode, ubiće me majka. A to srce gore? Moja braća nemaju tetovažu, to znači voli. Voli? Voli, imam pozadi 2 sitne tetovažice, živi, smeji se i voli. Živi, imam smajli, smeji se i voli. I mislim da je to smisao života, zaista. Na tu svakog normalnog i zdravog čoveka. Pa da. To čudo, kome je to posvećeno? Šta te briga? Neću da kažeš, dobro. Meni? Okej. Je ljubav u pitanju? Kako si me sad pogledao, znači između obrva i naočara. Pazi, za trenutak, za malo sam ustuknula. Šta? Izvoli. Je li to ljubav u pitanju? Sve je ljubav. Sve je ljubav? Sve je ljubav. Znači, dobro, okej. Svaka. 7,5 godina si bila cimerka sa ćemom. Imali ste stan na Vračaru koji je koštao 400 eura. Nismo. Nismo na Vračaru. Ne, možda su pogrešno čuli. Ćemo ne laže. I on ima veliki problem sa tim. Dobro. I on ne laže. I njega je koštala ta istina, ozbiljno. Živeli smo na Bežanijskoj kosi. Dobro. Pa smo onda živeli u Belvilu. A na Vračaru je on živeo sa drugom cimerkom. Da. Tako smo se, upoznali smo se kad je on živeo na Vračaru. Eto, to je to. Jedan lep period mog života. Jedno jako lepo prijateljstvo koje traje dan danas. I kad me pitaju kao, šta misliš o prijateljstvu sa estrade, da li postoji, ne postoji, na estradi, da... I kao, pa kako li ti se družiš sa ćemom? Ja sam se sa ćemom upoznala mimo estrade. Znači nije vas estrada pokvarila? Tako da, kroz posao smo se upoznali, ali daleko od toga, niti sam ja tad bila na estradi, mislim u estradi konkretno, u smislu poznata, nisam bila poznata, nije ni on. Gazili su te i nisu imali milosti, kao što sam najve rekao, veterinače nisu imali milosti u nekim trenucima, u periodima tvog života prema tebi, ali sve si to nekako podnela muški jako. Da li zbog toga što se probudi onaj kabadahija u tebi ili ta jačina, nešto jeste? Ne, moj karakter i dostojanstvo su daleko jači od bilo kog postojanog čoveka na ovom svetu. U to sam sigurna. I u to nikad nisam posumnjala, to me održavalo, znaš, jer su bili toliki udarci, toliko su bili jaki udarci da su mi rađali, kažem ti, da sam pomislila čak da mrzim. Da su mi rađali mržnju. Ja nisam dete koje je rođeno sa bilo kakvom trunke mržnje prema bilo čemu. Ja sam ljubavno dete koje je raslo u porodici puno ljubavi i svega najlepše. Jesi u tim trenucima mrzala? Kako? Jesi u tim trenucima mrzala? Jesam. Jesi? Činilo mi se. Ne znam, daleka mi je mržnja. Nekako mi je, baš mi je daleka mržnja, ali činilo mi se... Probudi se taj gnev u tebi i to? Da, jeste. Gordost, gnev, razočaranje, u stvari to najveće izdaje te, ti bolovi, taj bes prema svemu tome. Znaš, retko sam ja tužna. Ja sam tužna baš kratko. Ja sam tužna 1 dan.
I onda se probudi ona ranjena životinja u meni kad ja postanem zaista životinja. A jel su nekad tvoji partneri vidjeli tu životinju? Nisu. Ne? Ostavit ćemo to za... Ostavit ćemo to tamo negde. Nećemo da ostavimo za... Šalim se. Zaista, su vidjeli tvoju, stvarno tu stranu? Javnost nije vidjela, publika nije vidjela, tvoji fanovi nisu vidjeli, porodica, ne znam. Nema, vidjeli su svi. Vidjeli su svi. Ali, recimo, javnost nije do kraja vidjela to. A partneri tvoji ljubavni? Pa dobro, nisam pravila. Znali su kad treba da stanu. Znači, znali su da povuku ruke? Pa svi znaju u suštini. Jako me dobro poznaju. I znaju da radim sa puno ljubavi sve. I šta god govorim, ako ćeš ti da staneš, da se raspravljaš sa mnom, svađaš sa mnom, a ti znaš da ti ja želim dobro. I da zaista, recimo sad, ako mi normalno pričamo i ti si bezobrazan, na bezobrazluk i na laži jako loše reagujem. Na ljudski bezobrazluk, kad neko proba da bude bezobrazan sa mnom, a ja to ne radim, jer sam iskrena. Nema potrebe budeš bezobrazan sa mnom. Si bila zla nekad? Nikad. Nikada? Nikad, baš nikad. Kako mišljenje imaš o Žiki Jakšiću? Pa ne tako lepo. Zašto? Pa prema meni je ispao nečovek. Zašto, Milana? Pa... Eto, to je jedna od stvari koju ne želim sada da pričam. Nečovek je ispao prema meni, umesto da zaštiti moja prava, on je pokušao da omalovaži moje dostojanstvo. A mislim da mu se vratilo. Ništa više. Je li te to povredilo? Kao i svima koji su pokušali moje dostojanstvo da tako. Mislim da im se baš vratilo. Jesi to njegove izjave povredile? Pa ne može da me povredi. Iznervirao me. A poslovna izdaja, da, od cele produkcije Granta. U suštini ja nisam ljuta ni na koga. A si bila nekako odbačena? Mislim, možda grubo zvuči, Pa oni su samo trebali da kažu, znaš šta, Milena, ti nama ne odgovaraš takva kak zamisli, izgovora, psovala si na da me zezaš pre. Koliko treba da budeš retardiran, nek mi oproste ljudi koji imaju problem s tim, naravno, ali koliko karakterno treba da budeš zaostao da poveruješ u to. Se šališ ti sam. Samo što tada znaju oni, znam i ja da nisam budala. Ali nisi tako baš razmišljala kao danas. Ne, razmišljala sam i tada, ba znam, pa naravno. Naravno, i ja sam znala, ja sam i tada znala i ja sam znala u suštini šta će se desiti nakon nekog vremena, da je... Ja samo kažem da je mučeni Nemanja bio kolateralna šteta u tome i naravno, Bogu dragom hvala, on se nakon toga i vratio u tu produkciju i zbog toga mi je jako drago, možda je neka bila moja griža savesti zbog toga, ali dobro, svako snosi odgovornost za sebe. Ja znam da nisam pripadala tom jatu. Jer sam znala da kažem ne. Samo što nisam baš mogla da kažem za ne. Iako sam govorila u stvari ne. Ne. Na kraju je bila njihova poslednja. Ali dobro. I onda sam, znaš, ako je već vaša bila poslednja i vi ste rekli da ćete biti iza nas u svemu, zašto su onda radili stvari koje će ići protiv nas. I to je ta poslovna izdaja, ništa više osim toga. A kako bi opisala Žiku Jakšića danas, sa ove tačke gledišta, sa ove distance? Znam da ga mnogo vole. Sa ovim... Znam da ga strašno vole ljudi. I bavi se jednim lepim poslom. Žika Jakšić je ozbiljan poslovođa toga što radi. On je imao kefalo ozbiljno, žargonski rečeno, za posao i za sve. Ne mogu da kažem da Žika Jakšić nije verovao u mene kao... Saradnik. Kao saradnika, da. Ne mogu da kažem da nije verovao. I nije on došao i rekao ide. Možda ne sjećam se sad, ali pre mislim da bi on rekao nemoj ti da ideš na farmu, da se ne izblamiraš. Zašto? Zato što je znao moj temperament i karakter. U jednom intervjuu rekla si da
Ne mogu, ja generalno njega ne krivim oko za bezbroj stvari, ja samo konkretno za jednu jedinu stvar. Me iznervirao. I to nije bilo okej. Jer je bio, mislim, znaš šta, tu se samo igraju lošeg i dobrog policajca. Žika je bio loš. Što se prihvati da budeš loš policajac? U jednom intervjuu izjavila si da si svojoj mami zamerila zato što te nije naučila kada si izašla iz kuće. Pre nego što sam izašla iz svoje kuće. To je jedina stvar koju zameram. Da ti nije naučila šta je zlo. I ta rečenica mi nekako ostala u glavi i hteo sam sa namerom da ti je postavim večeras. I si danas shvatila šta je zlo? Vidite kako. Jesi. Vidite kako. Koliko su ljudi bili... Ali sam uspela da se zaštitim od toga, znaš? Koliko su ljudi bili zli prema tebi? Mnogo. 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 Čak ono, imali su potrebu neku, iako ja nisam laktašica. Ja to ne radim. Recimo, ako je borba za hleb, ja neću se... Ja ću stati sa strane i pogledati negde drugde gde mogu da nađu parče hleba. Ja sam takva. Ne mogu, nije to gaziti preko mrtvih, gaziti, tući se s ljudima da dođeš do određenih ciljeva, to je meni katastrofa. I ako su svi na jednu stranu, ja ću otići na drugu stranu i da tražim neku bubicu da pojedem. Znaš, nešto bilo šta. To je opet tvoj karakter, Milana. Neku mrvicu sa poda, bolje mi je, časnije mi je da podignem zalogaj sa poda, da dunem u to i da pojedem, nego da gazim preko ljudi i da gazim sve živo da bi došla do parčeta hleba. Stvarno sam takva. I onda samim tim, ja sam se samo pitala šta ti ljudi rade, zašto te stvari rade kad ja nikog ne diram. Nikog ne diram. Milana, jesu Saša Popović i Lepa Brena bili zli prema tebi? Pa vidiš, to je dobro pitanje da li je neko bio zao prema meni. Neću da kažem da, stvarno neću da kažem da je neko bio zao. Ja Popović iznad svega poštujem i cenim. I reći ću da me poslovno izdao. Izdao me poslovno, ali ništa mu ne zameram. A Breni što zameraš? Pa ne zameram joj ništa. Ne zameram. Pa nisi iskrena. Jesam. Jesam. Veruj mi da jesam. Ne zameram ništa. Ako se neko meni... Ako se... Znaš kako? Svi mi od iza znamo kako postoje stvari. Tako da ne moram ja ništa da je zameram. Ja pred ogledalom mogu da stanem. Ne stidim se ničega. A ona? Pa ne znam. Stvarno ne znam. Mislim, glupo je uopšte da pominjem to jer ispašće sad da Brena je kraljica Balkana, što se mene tiče, Zvezdetina, ja prva idem na njene koncerte, obožavam njene koncerte. A šta te povredilo onda sa njene strane? Ma nije stiglo da me povredi, pisalo se svašta. Pa dobro. Stvarno se svašta pisalo. Pisalo se da je izjavljivala ona da sam ja nemoralna jako, da ovako, onako. Ja samo... Ako mi daš poštovanje, daću ti 10 puta više poštovanja. Jesu ti oni dali poštovanje? Od Brene nisam imala poštovanje. Čak ni za dobar dan. Ja nju poštujem izuzetno. I cenim. Tačka, amen. Brena je Brena. Ali te to smetalo u tom trenutku? Nema veze što je Brena Brena. Mislim, svi mi, razumeš, čovek je čovek. Pa treba njoj da zasmeta ako se ja razočaram u jednu veliku Brenu. U mene se nikad u životu niko nije razočarao kada me privatno upoznao. Ali ne pričamo o zvezdama, pričamo o ljudima. Svi smo ljudi. Ne. Ja bi crkla da se neko, ali zaista. Neću sad da pričam sad oni što lažu, što sebe ubeđuju da nešto nije u redu. Ja bih crkla da se neko razočara u mene da me upozna. Ja bih crkla. Ja ne mogla... Ja ne znam, ja bih ga pitala šta sam uradila, molim te mi kaži šta nije u redu. Pa zaista. Ali opet ti kažem, znači ne možeš baš da me zajašeš. Ali naravno da ću se slikati uvek sa svima, u bilo kojoj situaciji.
Neću dozvoliti na plaži, uvek insistiram, nemojte me slikate na dole, ne volim da, bez obzira, pa što pa zgodna si, pa ne volim da budem u kupaćem, da se slikamo i tako dalje. Svuda gde god da sam. Ja ću svoju publiku da ispoštujem maksimalno. Ispoštujem svakog pojedinca i kad sam na nastupima. I nije mi problem ništa. Ja živim za tu publiku, ja živim za njihove aplauze. Mi živimo za to. To je adrenalin, to je naša... Ali tebe ispoštovala Brena? Pa nit me ispoštovala, nit me nije ispoštovala. Nije imala kad ni za jedno ni za drugo. Kako praviš dramu od ovoga, brate? Ne pravim dramu, nego... Praviš dramu, majke mi moje. Ozbiljno si dobar glumac. Hvala ti na tome. Da, ozbiljno si dobar. Praviš dramu. Hoću iskreno da dobijem odgovor od tebe, a... Možda je ona bila u trenutku ne znam čega. Sad razvijamo ovde priču, pričamo o Breni 150 godina. Brate, nismo se poklopile, nismo se pronašli i to je to. Ona je velika Brena, ja sam Milena koja je potekla iz, mislim potekla, kojima je platforma Zvezda Granda mnogo negde i pomogla, možda i odmogla, ne znam, ali ja smatram da bi, to je bio tada zaista jedan od retkih situacija gde ti možeš sebe da afirmišeš ako nemaš, osim ako nemaš u tom trenutku 200.000 eura. Dakle, jednom, da kažem, devojčurku 200.000 eura. A je li se izjavila si bila nedonošća u toj medijskoj kući? Ne nedonošća, nego da sam nedonošća, ne znam. Možda su mi rekla negde to tako, ali ne znam baš kako sam složila rečenicu i kako sam to rekla. Ali sam bila neko ko, kao što sam rekla malo pre, nije pripadao tu. Zašto sam umela da kažem ne? Umela sam da kažem neću da idem ovde i tako dalje. 2 puta u životu, kaže, dobila sam dobar bakšiš i to oko 10.000 evra. Nisam ja nikad pominjala cifre. To je laž. Laž? Da. Nikad nisam pominjala cifre zato što mi je to degradirajuće. Tvoje kolege dosta se... I za mene i za, ježim se, nošenja para na mikrofonu. Znači... Ne voliš to? A kako onda komentarišeš ono kad stave oko glave, pobacuju pa ovde, pa tu? Znaš šta je najjače? Tu ima dosta ljudi koje ja obožavam privatno. I koji mene vole privatno. I oni znaju da ja to ne volim, ali ja to ne komentarišem sa njima. A kako uzimaš baš? Oni su odabrali da tako rade, pa ili mi pruže u ruku ili ostave na klavijaturu. Nikako drugačije. Ne daj Bože da krenu drugačije. Ne daj, stvarno ne daj Bože. Anksiozna sam trenutno, jako. Panični napad sam dobila. Stvarno, daj. Dobro. Daj, nemoj da me zove. Ok, pa da, a reci mi sad ovo... Pa ko te tako ne vaspitao? To pod jedan. Ko te tako ne vaspitao da daješ bakšiš na neke druge načine? Ruku bi ti odgrizla. Hajmo da... Nisu ni pokušavali? Žene. Muškarci ne. Žene jesu. Jel onda... Ali dogovorimo se brzo. Dogovorite se lako. Stvarno lako. Da. Ja sa tim blesavim ženama što hoće svuda da stave bakšiš, ja se najbolje razumim sa njima. Kajem da, ne se jebao jebe. Pa vidi, a ja sam se žaljela, nemoj ljubim te se žaljela. Nemoj se žališ. Dobro. Ali ne, to su žene onako te što deluju kao kabadahi, ali zaista se najlakše dogovorim sa tim ženama. A reci mi, hoćeš mi kažeš, ako si prvi honorar imala 20 eura, koliko se sjećam na početku emisije, koliko je najveći honorar koji si u životu? Nećeš čuti to od mene. Nećeš, ne govoriš o ciframa. Nećeš čuti to od mene, ali nije to baš onako kako vi zamišljate. Zato što često se desi da anonimni pevači uzmu mnogo više od mene. Zato što nisu odgovorni za sve ono što je oko njih. Ja sam odgovorna za svoj bend, ja sam odgovorna za svoj menadžment, ja sam odgovorna za sve to što oni treba da dobiju. I da svi budu namireni. Kad sve namirim, onda ja sebi šta mi ostane, to je to. I nije to toliko mnogo ko što vi zamišljate da je mnogo. Dragi ljudi, jer mnogo više košta ono što mi vama dajemo. Jesi volela Vuka Moba? Ja njega obožavam dan danas. On je jedna blesa i njegovu porodicu.
i njegovog pokojnog tatu koji je bio izuzetan čovek. Pozdrav za njega. Pozdrav za Gojkoviće i između ostalog i njegovu bivšu ženu. Svakako. Koleginicu. Oliveru. Svakako Olivera. Blesa, jedna luda, takođe bez dlake na jeziku. Obožavam. Obožavam da čitam kada ona krene da pljucka po određenim ljudima. Obožavam. Koliko si bila u vezi sa Vukom? Pa nešto baš jako kratko. Kratko. Srećom. I srećom. Srećom. Je li to bila ljubav ili je više bila zaljubljenost? Pa imali smo lepe uloge jedno drugom u životima jednog drugih i to je recimo, eto, mi smo zaista ostali u jako lepim odnosima. Čak si mu i pevala na prvom rođenju ćerke, tako? Nisam pevala, ja sam bila pozvana. A kao gost? Da, kao gost porodice Gojković. I samo najlepše o toj porodici. A ti možda žao što I nigde Vasilija nije i to... Tadija, njegova braća. Tadija mi je radio jednu tetovažu ovo ovde. Zaista ih puno cenim i volim. A reci mi, je li ti možda žao što ta ljubav nije opstala? A kakva ljubav? Pa to nije stigla da bude ljubav. Nije stigla da bude ljubav. Da, ali je jedna zanimljiva opet, zanimljiv deo mog života i možda trenutak kada je to zaista trebalo da se desi. I ozbiljno, recimo, naravno sačuvat ću to za sebe, ali ozbiljno kratku, ali efikasnu ulogu je imao Vuk u mom životu, da. Onako super. Između ostalog, zato smo okej. Zato ste i dan danas u dobrim odnosima. Da li je Miloš Bojanić zlo od čoveka? Zlo. Zašto, Milana? Ono što je bilo iza kamera, nevjerojatna je stvar da može čovek da izmanipuliše tako širom masom ljudi i da okrene sve u svoju korist. Naravno, ljudi su izuzetno pametni, inteligentni ljudi. Njegova inteligencija je na zavidnom nivou. Ali ne može to čovek koji ne nosi seme zla u sebi da radi. Sa njim nisi u kontaktu? Ne. Kako bi opisala Miloša Bojanića? Zlo. Zar treba da postoje neke više reči od toga, čoče? Čoče. Dobro. I reci mi si danas... Nije dobila. Nije dobila. Nije dobila. Jesi danas podstanar, Milana? Jesam. I dan danas? Da. Da. I planiraš neku nekretninu? Naravno da planiram, pa ko ne planira? Planiram kuću. Definitivno. Ne stan ili kuća? Ne stan. Možda jednog dana stan, onako čisto da imam neki mali stančić tu negde u Beogradu, ali kuća. Kuća je moja stambena jedinica 100%. Tvoja oaza mira. Da. Dosta si na početku negde govorila i o majčinstvu i govorila si o roditeljima, o deci, o vaspitanju današnjem, o tome šta je prioritet danas porodici i ljudima i kako se uopšte danas, na koji način prave deca, pa si pomenula i da se ad hoc negde prave deca i sve to. Ti si u jednom trenutku, koliko sam ja pripremajući se za emisiju, shvatio da si zabranila pitanje da ti se postavi kada ćeš da se udaješ i uopšte o udaji. Jel si to zabranila ili nisi? Ti to kad pričaš, to tako strašno izgleda kao da sam zakonom zabranila šta. Je li vam jasno? Ne. Ljudi. Jesi zabranila? Mako, ode, tu me gledajte. Ovo uopšte nije tako strašno kao što govori Stefan. Eto, zašto se plaše da dođu kod mene u emisiju? Hvala ti, reci to ponovo. On uopšte nije strašno. Ima jedna pevačica što se plaši da dođe. Kaži slobodno, nije strašno. Pa izgleda da onda i možda šta da priča o sebi. Slobodno dođi, nećete maltretirati, vezivati i ostale radnje. Ne, ne zabranila. Ba da, divan si u suštini, nego samo tom svojom ozbiljnošću, što je legitimno i okej. Dobro, mislim, legitimno je ozbiljna emisija, nije baš sad... Da, jeste, ali ja volim da u suštini kroz neku malo zabavu i taj, ja sam ti opet i govorim, ni malo nije bio sladak moj život, ali meni je sad super, ja sam srećna. Bilo je lomova, seli bi, plakali bi svi. Ali ne želim to, ne želim. Ja sam plakala za sve i tišina. Sad želim da se radujete. Ali danas imaš suza. Pa ima kako nema suza, ma da bre.
Ali sam htjela da ti kažem za ovo, zabranila zato što sam ja svojim roditeljima rekla, onda sad normalno je ćerka. Morate prekinuti, samo ću reći, ja te neću pitati da li želiš da se udaš, da li želiš da ostvariš porodicu i ostalo. Ja smatram to krajnje nekulturnim i nevaspitanim pitanjem, pod jedan. Ali pod dva, moje pitanje je samo glasilo da li si zabranila medijima da te to pitaju. A ne medijima, nisam medijima to zabranila. Čujem medijima mogu sve, ko što su mi jahali po kičmi svih ovih godina, oni mogu i sada. Samo ne dozvoljam da budu nepristojni, mislim, ukrenula bi se i otišla, naravno. Ali je poenta u tome što sam roditeljima svojim. Znaš, kad dobiješ pritisak okoline, to u jednom trenutku zaista postane pritisak. Kao da ja neću da kao nađem čoveka svog života. Kao da ja neću da se ostvarim kao majka. Da, jako želim sve to. A konkretno, gde su ti vršili pritisak? Pa ne, nego kao kad ćeš? Da mi na to mislim, da. Pa je li ima nešto? Pa kad bude bilo nešto, ja ću vam reći. Znaš, oni se boje, jer ja zaista jesam samostalna, ali i tekako je mnogo lepše u dvoje. Si danas zaljubljena ili si slobodna? Ja sam zaljubljena uvek. Imaš dečka? Šta te briga? Ne govorim o tome. Čim kaže tako, znači da ima. Samo da završim, kad me prekidaš, ne znam onda gde sam tačno stala, nećeš me navući, kao što kažem, nego ne znam gde sam stala. Da. Znam ja, pritisak i kada krenu to. I onda sam im rekla da me ne opterećuju time, zato što to stvara određenu averziju prema tome. Zaista. Jer kao ako nema potrebe i želje, ali moraju da se stvore okolnosti za to, a okolnosti se stvaraju kad osetiš da to zaista želiš sa nekim, da prestanu da me smaraju sa tim jer ću biti odbojna. I kad bude naišao onaj pravi, ako nije do sada, bit ću odbojna. Znaš, neću biti otvorena lepo za njega, nego ću imati tu odbojnost. Iako ja priznajem da sam imala određenu vrstu straha prema tome. Znaš, jer je velika odgovornost. Prema čemu? Pa prema stvaranju porodice i doma. Je li danas prošla ta strah? A znaš šta, mislim da strah nestaje onda kad se probudi to i kad ti zapravo... Kad se ostvari to, tako? Ne kad se ostvari, nego kad se probudi potreba za tim. Ja mislim da tako negde, a i žestoko sam ja radila na tome sa svojim terapeutom, tako da verujem da onog trenutka, to jest kad bude bio pravi trenutak da će to nestati. Jer radim na tome zaista. Radiš na tome i potpuno mi je jasno. Ali zbog okolnosti, zbog svega zaista. Mislim, gledajući kako rastu deca, gledajući koliko ljudi posle kratkog perioda ne mogu da gledaju jedno drugo, kako nestaje svaki vid poštovanja, cenjenja. Nema veze, razvedite se, nije problem. Zašto prestanete čak i da poštujete sami sebe? I to je i grozno. Nastave ljudi da žive u nekim lažima, u prevarama, izdajama, samo zarad toga da ljudi ne bi rekli da se neko rastavio. Evo, ja znam neke koji dan danas žive bez ljubavi i bez potrebe da izađu iz toga. Ušli su potpuno u tu destrukciju i tu katastrofu. Ali ja mislim da svako od nas zaslužuje da bude voljen i da voli. Jesi ti zaslužila da budeš voljena? Najvoljenija. Najvoljenija. To tvrdim i kažem sada i uvek sam govorila, muškarac koji bude bio moj izabranik, koji bude bio moj muž, da tako kažem, ne papirološki, nego moj muž s kojim ću imati decu, će biti najsrećniji muškarac na svetu. Sa ovim ću i da završim emisiju. Veliko ti hvala što si bila moj gost, što si govorila na sve teme. Hvala tebi puno na svemu ovome što si me pitao, možda smo nešto zaboravili, ali... Imalo bi mnogo toga, da nam emisija traje mnogo dana, a ne sati. Veliko ti hvala što si bila kod nas na televiziji, što si zaista sedela preko puta meni, što smo govorili malo dublje o tvom životu, o nekim tvojim stavovima, strahovima, greškama, padovima, ali i uspesima. I to što si zamislila neka ti se ostvari, a to što nisi htjela da odgovoriš, neka ostane iza nas negde. Neka ostane to nešto i za tebe, a i sačekat ćete možda u idućoj sezoni kod mene u emisiji. Moguće. Moguće. Vidimo se. Veliko ti hvala, Milena. Hvala puno tebi.
Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres i čuli drugu stranu priče Milene Ćeranić. Hvala Divna vodi kao prijatelju emisije. Čitajte naš portal hypetv.rs i zapratite nas na društvenim mrežama. Završit ću rečenicom sa onom i kojom sam počeo. Džabe režete krila, ona ima metlu. Doviđenja.